Veliki uspeh za Srbiju, da, beležimo uspehe, čak i u Vašingtonu. Doduše, možda za zvaničnu politiku i državne ciljeve ne toliko bitne, ali za nas kao novinare važne. Prvi put jedna srpska medijska arhiva je deo velike kongresne biblioteke u Vašingtonu. Kongresna, Đorđe? Kongresna. Možda gost bolje da nam objasni. Da, dobro jutro. A gost, Velimir Ćurgus. Direktor Ebert medijske arhive. Dobar dan, dobrodošli. Evo vesti. Dakle, Kongresna biblioteka iz Vašingtona, najveća biblioteka na svetu, uvrstila je Ebertov novinski arhiv u svoju redovnu ponudu. Prvo čestitam. Ko je koga tu kontaktirao? To je onako, ajde kažem, ako postoji neka pouka iz toga, pouka glasi: ne oslanjajte se previše na svoje, da kažem, lokalne, zavičajne veze kad su u pitanju velike svetske institucije. Znači, imali smo poslednjih 5-6 godina kontakte sa ljudima naše porekla, koji su čak i na vrlo odgovornim mestima u Kongresnoj biblioteci. Da, ima ih nekoliko, jasno. Uz obećanja da ćemo sigurno dobiti. Nažalost, to nikako nije uspevalo, dok nismo potpisali ugovor sa jednom američkom kompanijom koja se zove Eastview i koja zastupa najveće svetske medijske arhive, recimo kinesku i ruski medije. Danas one ekskluzivno predstavljaju u Americi i Aziji i oni su, uspeli. To je trajalo, istina, jedno 3-4 meseca. I za to vreme su, naravno, ljudi iz Kongresne biblioteke imali kompletan pristup i mi smo dobili izuzetno, ajde da kažem, dobre ocene i pohvale za način na koji smo organizovali arhivu, za način na koji se ona brzo i jednostavno može pretraživati, jer to je osnov svake dobre arhive. Postoje ljudi koji kažu mi imamo sve, ali ja uvijek kažem, dobro, ali kako se do toga može doći? To je ključno pitanje, ne koliko vi čega imate, naravno, i to je važno, nego kako brzo i lako možete do toga stići. Mi smo napravili, znači, potpuno originalni naš sistem, jedini u regionu, znači nema toga ni u Hrvatskoj, ni u Sloveniji. U Bosni ima nešto što liči na to, ali više liči na Google pretragu nego na ovu direktnu, znači, koju smo mi napravili. Tako da vi kod nas u arhivi možete da odaberete bilo koji događaj, bilo koju manifestaciju, ličnost. Imamo čak i nešto što... Dakle, sve što nam padne na pamet, a ima veze sa nama, možemo naći. A šta znači Ebert? Molim vas, objasnite mi. Da, ja to stalno pokušavam da objasnim ljudima da to ne znači ništa i da je to u stvari bila u pitanju, trebalo je doneti, bio je predlog da se zove firma eBard, kao elektronski bard. Ispostavilo se da je taj naziv bio zauzet ili njegov izvedenica i onda su ljudi koji su osnivali eBard imali vrlo kratko vreme da se odluče za neko ime. Oni su rekli, pa daj, nek bude onda eBard, to sigurno je slobodno. I bilo je slobodno, ali to ništa ne znači. I onda nas neki ljudi mešaju sa Friedrich Ebert, znači ne Ebert, Stiftungom, i onda nam se neki, dobro, sad već znaju i obrate za neku podršku i pomoć i misle da smo fondacija i da... A para nema. A para nema. Imam vesti i dokumenta, da. A šta to sad znači za obične naše gledaoce, građanstvo? Je li njima može na bilo koji način Ebert medijska dokumentacija? Može. Mi smo, znači, pre nekih 7-8 meseci otvorili tu mogućnost, znači naša adresa je www.arhiv.rs. Dobra adresa, arhiv.rs. Jeste, to smo odmah. Nada se Ebert dobro pamti. Tako da odmah gore desno imate pretragu gde možete ubaciti bilo koji pojam ili reč, neko ime, ali da gledate da to ne bude ipak Jovanović, Petrović, jer ćete dobiti previše, nego da dobijete ipak nešto malo specifičnije i vi ćete onda dobiti, tu je već negde oko 2,5 miliona tekstova od 2003. do danas, dobit ćete sve naslove sa meta podacima, gde je objavljeno, kada i tako dalje, taj pojam, ta reč. Sad, da biste ušli unutra,
da bi se otvorilo, on traži lozinku, traži da se pretplatite, što je običajno. Ali možete makar da imate pregled. Imati kompletan pregled koliko je neku frekvenciju, recimo da kažete, pa vidite, ovo se pojavilo, ovaj pojam se pojavio 2004. ili nešto. Postoje takvi pojmovi koji se u našoj novinarstvu pojave, političari to plasiraju, kohabitacija je takva reč. Lex specialis. Lex specialis, ali recimo kohabitacije sad teško da nađete, više se, samo ako se interpretira ono ranije, onda se pojavi. U dnevnom upotrebe više ne postoji. Postoje reči koje se, tako da kaže, koje su nove, koje se odjednom pojavljuju. Mene posebno zanimljuju, da kažem, ajde da vidim koje su nova jela počela, o kojima je počela da se piše i tako dalje. I tu onda otkrivate kako ta, tako kažemo, internacionalna kuhinja prodire i kineska i istočnjačke i tako dalje. Baš preko tih, da kažem, sastojaka njihovih, ko bi pomislio da će kari nešto značiti ili tako dalje. Ili soja sos. Kari je i trener Crvene zvezde košarkaša, tako da. Što je to zanimljivo sad meni. Koliko institucija u Srbiji koriste pa na nekih, da kažem, oko 200, od kojih je 100 biblioteka kojima mi dajemo, evo, već godinu i po dana, u stvari besplatno, jer nismo dobili podršku od Ministarstva kulture. Zanimljivo. I pokušavamo da kažemo dajte najmanje što možemo, ali mi tu uslugu, jednostavno svaka usluga ima svoju cenu. U arhivi tu i video i štampana arhiva radi oko 30-ak ljudi i mi se izdržavamo od drugih komercijalnih troškova, umjesto da ova arhiva bude osnov, da kažem, da bude deo javnog servisa. Malo prepričali dok smo se spremali za ulazak ovde, odnosno tvrdili ste mi da ste jači od Google-a, bar što se tiče ovih naših podataka. Pa odnosno da ćete to i da dokažete. Mi ćemo 27. u vreme i sajma knjiga, pa se to leko poklopilo, u Centru za kulturnu dekontaminaciju u Birčajnovoj u 12 sati, znači pozivamo sve, napraviti jedan meč, neće biti fudbalski, ali će biti na neki način sportski, Ebar protiv Google-a, gde ćemo pokazati kako je, kad su u pitanju sadržaji vezani za Srbiju i ono što se ovde dešava, naša arhiva mnogo, da kažem, preciznija, direktnija, jednostavnija nego što je to Google. Ali zar Google nema sve? Ja bih mislila da Google ima sve što postoji. Nema. Da niste sad Google nema sve. A kako oni, recimo, sad mi otkrite tajnu? Čuće nas sad, stani. Čekaj, sad da bi se razjasni, ovo imaju malo obzira prema mojoj boji kose. Kako se Google puni podacima, kako se vi punite podacima? Google se puni podacima tako što skidaju sa svih sajtova. Znači, vi morate da stavite sve na sajt. A mi se punimo tako što od novina dobijemo kompletne dnevnih i nedeljnih novina, imamo ugovore sa njima, dobijemo njihove kompletne sadržaje, znači od prve do poslednje strane. Da, jer masu ovoga što je u novinama ne možemo naći. Naravno, naravno. Ni mi baš ne stavljamo sve, ne stavljamo čitulje, ne stavljamo oglase, šarene strane, pa zato što bi to užasno opteretilo celu arhivu, jer ništa se ne radi automatski. Tu je problem sa nama, zato imamo veliki broj ljudi. Svaki naš tekst se indeksira. Znači, vi ga možete otkriti mesto gde se taj događaj desio, ličnost koja je u njemu učestvovala, tako da kažem, institucija ako neka pripada i tako dalje. Znači, vi u nakrst možete to da pretražujete kako god hoćete i to u Google rade mašine. Mašine su naravno fantastične, ali mašine ne mogu baš sve. To ćete najbolje vidjeti iz onih pisama koje mnogi od nas koji smo stalno na mailu dobijamo, gde nam se obraća neki milijarder koji traži na srpskom, naravno, čudnom srpskom, i onda vam on kaže kasni gospodin Reynolds. Onda se pitate šta je to kasni? Kasni je late, što znači pokojni, ali pošto oni to ubace na Google prevodioca, onda on prevede to na kasni. To je Google. Znači, ne možete očekivati od jednog takvog sistema preciznost. A mi radimo sa ljudima, evo,
ljudski rad je ovdje još uvijek najjeftiniji. Koji su se pokazali također kudikamo poznanijim od računara. Pa to je tačno, ali ja se nadam da će ljudi raditi sve pametnije poslove i da će mašine osvajati sve više i to je sad pitanje lingvistike, naš korpus je najveći korpus živog srpskog jezika koji u ovom času postoji u elektronskom formatu u svetu. Ja mislite. I mi sarađujemo sa lingvistima, sa programerima, jer to je baza na kojoj oni mogu da rade i da rade prave analize. Ko bi rekao da arhiv može da bude ovako interesantan? Zanimljiv, pa da.